kupite ovaj Silver Bullet 1.2 iz 2000. Silver Bullet Air Max možda. Pet neki cipela da vam te puju. I šta ste radili tamo? Pa ja nisam ni bio. Pa nisam ni bio. Super. Kaže, ekipa želi dobro jutro. Mojte beš, joj kurac. Ej, ja sam spreman. Udri mi. I 80 sam level. To je super, to onako baš puno u životu znači. Andrija Protić Design. Jesi možda video tacu, mama tacu? Da, da, baš sam je zapratio. Bogam, danas sam nabacio da baš dosta stvari sebi u Photoshopu. Ne razumijem. A, završio sam Boga oca danas. A to? No jebate. A šta je ovo što ti im poslao, nisam čitao što piše u tekstu. Koji? Klik. A, ma to radim, radim za mnog lika ovaj. Prodajte proizvod. Te zdravi. Hoćeš ti ući u lobby, nećeš? Hvala, domaš, zeta se. Ovaj glava ti ima 10 godina. Ali sad ih niko ne traži. E, na taj novac je falsifikovan. Ja ne bih znao to da mi traži. Jebo, to je bugarsko izlo. Oh, yes. Onda ništa, onda menjam mišlje. I šta ste radili tamo? Hoću u Bugarsku i... Posle toga može i u Rumuniju. Šta ste radili u Bugarsku i... Pa nisam ni bio. Jeste u Bugarsku. Pa ja nisam ni bio u Bugarsku. Šteta nicu, šteta. Pa bit će valjda leta i... Bit će dana, bit će leta, bre nicu. To ti kažem, dok se nadim. I šta si tražio tamo? Pa, ja nisam ni bio. A možda neki meč? Šta mislite kako će grad obeležiti godišnjicu Milanskog edikta? Da nešto bole patka baš za to. FedEx. Dobro. Ou jebote. Pazi ovo nicu. Pas koji IQ 2000. Aj ti mene počasti kad budem bio stavati. Poslam ti na Messenger, na ovaj... Na Instagram. Šta
Pa ja nisam tamo ni bio. Elik. Kakav advertising što vredi. Svaka čast. A da, haljine nove nicu. Ti gdje ti budi? No, kao prozivanje. Da, da, kao mi smo... BMW to je bio mnogo dobar glas, a neke reklame. Pošto vam meni dozvoljeno to. A jesi vidio za Coli Pepsi? Kad je bila noć veštica. Tam baš ništa je. Za vrijeme, kad se Cola i Pepsi prozivali, kao Pepsi limenka, da, i oni su imali to. Pepsi limenka i kao okolo onaj plašt, i kao pisao Pepsi, kao svi se mi maskiramo u čudovišta, znaš. Da. I onda napiše Cola, kaže, everybody wants to be a hero. Ima, znam da gledao sam to, ima dobrih. To ti je zik metafore. Ajmo bre. Sinoć se zaspao u petnicu. Ima je to klasika, ne ležem pre toga. Sutra ustajem u 6 sati, moram desiti na posao svojom Modriću, vraćam se kući i moram biti u 9 u Modriću. Sutra će da radi energetska pića, nicu. Pa jebi ga, krva je to lepo. On ne smije da trpi bre, nicu PUBG. Aski PUBG da trpi, da li se dobro. Mi se učinilo za čovjeka iza videa, možda... Dobre, otvorim vrata i zatvorim ih i ne uđem. Ovo pikac nije tudi lako. Nite, krujaš najdeš je. Ovo pikac vrata nije tudi lako, a tu je lako, master. Jebote, u jednoj dvije trojke svaka čast. Kakva formula prelete od svoj. Kar imaš u ovoj ovdje ako ne nađeš. Slušaj onicu. Ajde, zaždrvi me. Kad si ga tri ovdje. Evo te, nemam i dalje od sobu pušku. Ima li tu kakve puške viška, ono da... UMP. UMP, neću. Znači ono drugo kako se zove. Treba li ti skop četvorka? Imam 6. Znači ne treba. To bacam. I trojku ću da bacim. Rade poslove trole da bi plaćali račune. Ajde ih sad pridružim, ali daj sad. O ne. Odat ću kuću. Mislim da će ne znati žuć. Kako mi je bolje na karu pridušivač kada paži? 10 puta, no. Minimum 10 puta. A to je jezik u zatvori. Hoćeš skup 6? Ne, ima. Evo ti još jedna kad ti ga 3 stavi, još jedna. Oni su imali prije. A ono je tamo liče, rekao sam. A ona je... Imaš i skup 8. Ima, to sam musim. Bo, to sad nije bit. Ja sam rođen tamo dolje, gdje proti 4... Pao, neki bot, pao, kako to nismo čuli. Ender, to nije loše. Ja sam remoče sa kosom. Dobri. Kad kaže Đule. Gdje si u subotu? Bože, brate, na Kosovu, reku, mogli smo stvarno, mislim, ja sam te dodan, ali liče, ne baš s tobom, ono, juče sam te upoznao. Super, i šta ste radili na Kosovu?
Pa nisam ni bio. Top. Šta je ovo še? Može ovo. Extender DNA. Ima. Eno dole trči bot, vidiš. Pogođen. Ušao ono kućicu, vjerovatno. Pa možeš ti to niti samo. Ajde. Nisam sanjala ako na tom mjestu. Pa ćeš da pucaš drugo iz odelenja, a? Ajde, upi me. Ja sam rođen, samo dobro. Gdje prati četiri. Ja sam ovom časa. Što je, ekstra pitanje gdje vam pobjegao? Evo. A to sad nije ni bitno, ono. Evo. Ali sve otvoreno. Tu sam rođen, tu ostajem, gledaj da je uvijek. Sve moje ljude što pošteno se druze hodaju nešto. Opa, opa. Hodaju ne puzu da bi postigli uspje. E? Gdje se mapići? To je ovo nasilje, čemu nasilje uporediti. Jebate, jeste malo problem kad se pomeraju ovi botovi. Totalno mi iznenadi. Ja sam rođen samo dole gdje proti čedri. Trebali smo kova. Ta metaka baš na hit. Ne morate tako da žurite, nije mi hitno. Meni je hitno i... Got him! Jelote, vidite. Samo dobro, gdje proti četiri. E, nije. Ja sam remolik, smisla. Ja, kad nađem ovako M-kicu. E, neću, to već nije. Da, da, već previše dobro zvuči da je bio bot. Eno čoveka, ali ono je bot isto previše glupo trči da bi bio. Ne, nije slep, ima glupo glup. Malo što za ven dobro neću. Ja ću pucati čisto iz... E, vidim čovjek. Oni moraju kanama dobro. Stavim, stavim, malo, pita auto. Hvala. Ništa, ništa, pomoći. E, vidim onog lika. Mogu ga auto dao. Ne vezi, pomoći. Bak, kasisa. Serim se usta. Mi imate 10.000 evra. Ha, ima da dođe svoj kjer, lahče. Ja sam rođen, sam rođen. Evo, bota, ovo mogu pušati. Ujš! Pucano što trči cik-cak.
Otiš iz drveća da ga ne vidiš. Morate tako da žurite ga, nije mi hit. Uzeš jedan kill. Mislim da su uzeli onaj moj, mislim ja sam siguran. I tu sam iđen, tu ostajem, tu ostajem. Ja ću malo ovdje stati. Ono neko iznad nas, ne znam da li je bot. Ovaj. Na kamenju negde, sad ne vidim. Pa, pa, pin, pin. Eno ga lik. Pin, pin, pin. Pogođen. Gdje? Na, iza kamena, bot. Majku mi jebem, pobeći. Da, ja ću, ne, imam jedan kill sam. Eno ga gore trči. Tu sam rođen, tu ostajem, gledo žurani. Ko daju ne post da bi postigli uspeh. Opa, opa, baš sam na granici za bombu. Ajde da me ne ide ozvonem samo. Kako ću uletiti ovdje krenu bombe? Nas dva druga, kod dva vrata. Super! Možete pa najligi? Nisam ni bio. Mislim, s ovim tabelama koje ja ovdje imam... Vi ne biste mogli da biste potrošili 5 do 5000 evra. A što je to smiješno? Ovo je strana firma i ako neko vidi da se ne sve mogu bi dobio otkaz. Jebi kvrt. Jebi kvrt. E, ide, ide ovom bot, jel? A? Druže, kako je metak prošao? A ću bije, bije. Puta, ne mogu povati, ja sam debil. Ma da, jebe, mamo, ja. Druže, mašam ono, tektonski razvoj. Svaka čast. Svaka čast, debilčino. Aj se, beri se. Gle, koliko je cijena, bre, ko će se to poriđivati? Sve najstavljivije. To se ne odvrtne žlog i kodnici. Ajmo zvon. Ajde. Gdje moje ljudi što... Moći malo tomu centar ide. Moš, sam da idu sa drevami metak. U jebem sud šta je ovo. A ušao, ček, u kući, u kući, dvojica je mislim. U ambaru ovom, jel? Ne, ne, ono je u kući, baš u kući. Dva lika, da, ispred kuće su. Odošao u auto. A, oni tamo dole, jel? Ne, ono je pot. No, mutam pogled ih. Ajde napasti, kod kamena stao. Da utrčavam u ovoj kući, a? U tu kuću drugu i slobodno. I zašto sam, on svan. Ulazi u sveću, jebio. Ne, ne, nisam tu, on svan. A ja ostanem ovdje dok ne prođe bombe, tamo ono odem gore da pogledam. Ovdje i kovče gost. Ima je loša oprema, da mi ih iskinjati. Pazi na bombe. Ne vidim nikog da, mada nije neki pregled. Aj, pazi se bombi. Ajde, zona. Jebe mi se, još slab. Op, op, ajde vidim.
imam kola potera, povest ću ih ovaj... Kako da ne? Što se dešava? Pojma nema. Moj glava ti ima 10 godina. Ubio čoveka. Ali sad ih niko ne traži. I ti baš imaš tajming da zaključiš. Aj cijepajte. Čorbica. Evo, tačno ovo je centru, ovo što sam pinao ovaj kuće. U centru, u centru. Dobro. Nas dva druga, ko dva druga. Kako ja da idem tamo da ga, da ga sječam ovdje negdje, a? Nas dva druga. Uš, sunce. Pa da mi malo... Ja, brate, debilčine, ne mogu da vjerujem. Kaka mentol. Mogu vam se od drugog pojavila nije od... Aj... A ne nisu dobili kill ako ništa. Znaš kao sjebao smo mi njih. On je uzeo chicken, imao po 15 kilova, ti i ja smo kao raskalo se, znaš. A mi smo, razumijem? Dobro, nije to sad biti. Dobro, sad nije biti. Mi sunce ti imaš šta je ovo. Evo sad jedan chat vam za mir. Čekaš? Čabica. Bilčine, ne mogu da vjerujem. Kaka mentol. Oj, bože, ko je šao mene vojnica, pa to nije realno. A jebate, koliko je... I kažeš ti, nemoj streamovat, pa druže, viš koliko si ti smiješan. Kaka debila, ne vjerujem, bukvalno ono... Ljudi nas pucaj, niste nam oštetljeni auto, nisu nam skili, ti nas sabiješ utrobi, ti nas niješ. Nije da nisu, auto je bio na crvenom. Dobro, to sad nije bitno. Dobro, to sad jeste, to nije bitno. Da pretpostavim ti ćeš pinovat ovaj kop. Hoćemo dobro mjesto u kop. Gdje ćemo? Dobro mjesto u kop. Ajde, dobro mjesto, on promijenim. Ajde. Malo zamešati. Ne te showman. Sad smo jedan u samoubistima i... Pa dobro. Sad sam kad si ti, isto si ti izveo jedan performans, no. Tako je bio isti James. Onaj, postanji isto bio tvoj, ako se sjećaš. Sjećaš se, tvoj. Nabio nas, ti nas nabio u kamer, ako se sjećaš. Moraš se, na Šanoku idemo mi i bežimo mi nešto i preživili ti nas nabiješ u kamer. Gdje se sjećaš? Ja, pa ja nisam ne bio. Jes, jes, bio si, maj mučino malo vozio si. Ne, ti duha da se ne sjećam. I ti kao bog humore kažeš taj kamer se pojavio nije otkuda. Brate, šta je s opremljeno?
A naš čovjek kiski pa paniraju. Ona pravdi bog da sam poginuo. Ne znam kako nije. Još oni majmoni reko džaba šibata, nisu džabe, dobro su oni nije odravljene. Pa dobro, dobro sam susreo. Dobro, to jest. O jebe, super. Dobro s opremom, baš sam na ekstra. 2-2-2. 2-2 ništa. Dobro, to sam vidio. Kola ići. Jel? To liči, seri me. Tu sam rođen, tu ostajem, Bože mi. Oj, Bože mi. Oj, sinu mi. Boj, jako su mi. Znao Srbiju? Ma jes. Nešto kratko ono. Ovaj, na čem izgleda, koji kanal? Mislim da ono Nova S mi to imam. S nama se dobro našao. Jo. Znači, sport klubu imam 10. Od tih 10 njih 7 prenosi ligu nas, ja. I nigdje nema Srbije. Prenosi Moldavija, Kosovo, prenosi, ne znam, Sloveniju, prenosi ukupno sve utakmice. Samo nema, samo nema Srbije. Nije neka ni tragedija. Ajmo od tog futbola lebali za nas. Čuđuš? Slađane, čutimo, a? Svi ova klik. Živjeli botovi. Dobro, to sad nije bitno. Nije bitno.
kakav je skup. Ako najdeš, nešto sad čuo je, sad dobro. O, liče što nisi rekao. Treba otkriti slučajno. Ima. Mislim, imamo više teta. Mislim, imamo više parfuma. Sada će tamo malo mališan da vežba. Eto da nije vas mi ne bi tu, ne bi ne primetili tu deformaciju pod mališana. Kaže, hvala. Mi smo veoma zahvalni u ime naše porodice, neke reče. Kaže, koje je uzdrav nosi prijatelje sa vašim ministrom policije. Ha, tu kao naš malubac da ima kao vez u policiji. Da zna da. Da ne možeš tim se. Otvara jepek. Šta imate ono? Ili imaš kaciju 3? Ne. Sve su dvojke. Leš, kometine. Treći ptice. Ajde, uz kad si u 3 pali. A vi, jesi ti lutao ovaj hangar ovdje? A jasno, kao prolazi. Pa, kad si u 3 ispodoš, neki čut. Dobro, to nije pošto. Pozna sam prepo dobro lutao. Ajde pre, debilčino. Ne, mogu, nemoj psuješ lik, nemoj... što sam tako agresivan večer. Opasno, opasno. Opasno, opasno, to je eksplozivno. Čaj. Jebog zona. Pa bravo, zato ti vidiš. Ajde uzi tamo, ovaj prvi hangar, desni čašak, od tvoj desni čašak. Ja jedan sad flik i dobijaš u glavu, da li pa izad. Znači ja kao trčim i ne vidim ti, ja kao... Upali su auto. A? Upali su auto, smiješni čovječ. E tu desno. Dobro, dobro. Dem, derem, pa izad, a ne, ovo performans da se vidi. Ti mušiš gumu smiješim čovječe ovo. Ej, mogu sam probati to, čekaj. Nemoš, ne mogu uopšte. Čutim, da? A tu sam rođen, tu ostajem. Nemo, ou. Nemoj liče, jel. Jednom si nas jebu. Biće veći roštit. Ma biće veći roštit, donijeli male, ne. Daj mi neki skup, jedan dvojku najveći. Kada je bil čini moli? Ajde, gazi ga. Gazi ga, bre. Harold i Kumar. Baš lepo voziš i... Tu su lepo brojice. Kaže, ajde braki. Ima neko putanje da stigneš ovdje negdje u sredinu. Da, da, to jest. Oj, mo bre, pederi. Kaže, prvi... Da ste se ustali. Kaže, prvi pederi su bili... Peder i Žakva. Dobro. Je zlato to? A, to je bilo te iz Južnog vetra, tako? Ne, ne, ona, kak zove, ono, ono, je, bote su mu pa. Sad, ako nas ne digne bomba, ništa ne su uraditi. Jo, kako će nas zakucati na izlaz ovdje? Oj, ono, kak se zove to, nije grupa, nego... Neka bila, ili film ili nešto zove. A, ono, kao, ko derbi nešto, kak se zove? Da, da, da. Ono kao Zvijezda Partizan, pa ona ne izrađa. Ubiće ga neko jednog dana jebo majku svoju. Kaže, prvi su bili pederi Žarkova. Kaže, prvu paradu su organizovali pederi Žarkova. Ja znaš kako sam ja plakao ono. Ja sam vam sjeti seriju skruva, rekao, druže, druže, ni, ovaj, izderat ćemo te. Bukvalno doći deset, cijelo cijeli skruva će doći, ubiće ga na mjesto. Seriju skruva, nijedicu. I tu sam rođen, tu ostajem, Bože. Pa, nisam sanjao. Ja ovo sranjao dnes. Da, da. Kao hvala. Bilo je ono... Understandable, have a great day. Understandable, have a great day. Magični čoveče. Autocentar Navak, Bregi. O, Navak, ja.
koliko humora nosiš ti u sebi. A, nije ti sve. Nije, nije liče. To će te nemam desna noga, to loš znak. Nije loš. A, sad sam se usro poštenio. Aj, pravi s autom gore, ej. Gde? Po gore. Čekaj, izađem odavde. Gde, gore da ga popnem? Da. Ne možete sad da idete tu i lagano. To je prvo pravi lagano, ako neće lagano da da mi je glas. Prvo pravi ono soft. To, vozi mi. Ne ide gore, ide ja imao zgrom trenutku. Mislio sam da će protjerati ga. Ja mi je vas još jednom čekaj. Nemo dena za djecu, nemoj se sisa. Beži, beži, liče, poginut ćemo i dija. Eto ga, eto ga. Malo mu fali da ga uvijek. Ajde, ajde, daj ja ću, daj ga još da ja sidem. Joj, malo, vrati ga se do nazad. To, može, prolazi što sad. Ja, vrati ga razi, pa ne. To, Miki. To je to, dalje nema bukva. Neka mogu ući unutra. Još kad bi moglo gore negdje se boostovati. Nica mazuretkinja. To je zbir majica za ovo, samo što ne mogu. Ne može, ni ja isti. Mogu li odavde gledat? Ne može, pa ja sam ovaj. Čekaj, pomeri ga to, vrati ga malo da uđe, to. Može? Čekaj. Preko haube. Aj, pusti me, malo još ga vrati samo. Ode. Nemoj ga pušti to. Ma tu je Maki, područno. Ja mislim da niko neće posumnjati da smo ovdje. Ja mislim da to realno, da je se spavno ovdje. Ne, tu ću vam. Ej, gledaj ovo. Vidiš ovaj dole, vidiš ovaj stepence. Izmanerišeš ga, a ne može se provoći ovdje ima ograda. Znači da nema ograde. I oteramo ga gore. Ovdje gore bi bilo, da, to, ovdje bi bilo prejako. Ali ne može ima ograda, daj jer. Čekaj od neku bolju soluciju skontra. Ovo smo majstorski odradili. To, ovo nema dalje. Jedan stop. Još zatvorena vrata puše ono koliko ide. Šta je? To sam išao. Ne znam da će sad moći, gledaj kako vrata pucaju, gledaj. A ne, čekaj, idem da dopravim, samo gledaj sad, zatvori, ne, idem uzra, idem. Uff, sam ću ti jebati. Ej, aj sad ću dođe posto. Jel bot? Jes, čim me sačman upali oko puta, sačman. Mi sve. Ano ga dole ispiti. Trči na desnu stranu. Čeć, veran je to gledat. Gdje? Na ispod negdje ovdje otiš. Ne, veze, nek se krijeć. Dobro, nije bitno. A dođe neko pravi da ga tjera. Gledaj se do. Čekaj, uđi ti unutra, ja ću ti dopremiti ovu. Da zatvori? Da, zatvori, da vidiš kad se otvore vrata kako sjevnu. Odem, to, i približi, čekaj. Aj, probaj otvoriti vrata napred, ovdje. O, brate. Vidi Helto moju alibaciju. Uje, pote, sam ti usmotren. Odro me od pozadu. Čekaj, liče.
Čekaj, čekaj, stavim, stavim. Čekaj, čekaj, da budem ja sad unutra, idi, idi opet. Ko je to pucao snajperom, ti? Bot pucao je snajper. Ajde, stvori brate, da vidim koliko će da me oduva. E, neću, neko sad ne od, odra našeg bota. Dobro. Ona ga dole, nokajem, dokajem. Ispod. Na bot. Jel' to? Da. Kad god sam ovo došao, nikad nisam uzao chicken. Ima 10 ljudi žive. Baš malo. Kad si ga tri nova ovdje, treba? Ne, čitava. Supresor DMR. Može. Ne mogu. Kad si ga tri još jedan ovaj. Ko je, imao gore metaka, ovi sedam? Ima. Ajme, baj, bacio sam metke svoje sve. Dođe da tamo, ovaj. Zatvori da samo da me otvara jedno, da vidim koliko će da me... Zatvori pa otvori vrat. U sunce, ti jebam, puše, puše sunce ti! Beži, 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 beži! Pa, beži, beži! Uvano je na helpu da pukne, gledaj sad, beži jel da kola. Sad si ti jao, daš kao. Eto ti, eto ti ispred dole ovaj. E, super su tebe. Nisam ja bilo kogo sam tijel. Joj. Jebiga. Jebiga, brat. Jebiga. Botić, češ neko je zraven. Ubijem ja jednog. Če mi ide? Ja tu još slikaš se kuće. Ajde uzmem chicken ovaj. Iju. Ne morate tako da žurite, nije mi hitno. Ne, nije hitno. Nije hitno. Dajte neki skop, stvarno ovaj dvojka nema smisla. Da nađi neki skop jebate, da možemo igrati. Nemam, bukvalno nemam. Ima luta u kuću, imaš dvije. Evo morat ću uzeti na kraju osmicu. Uzi pa odskopaj. Ne radim se prošlo. Ne da šet, to je to. Uš, još se prestavim, možeš da udri. E, sudo su presor, jesi? A, ja sam tebe ostavio njega donio, ali ne vezi. Ima to vezi. Koje si ti naš? Malo auto, ne. Znaš što je najjača stvar od svega? Mislim da sad ljudi čak ne mogu ni proći gore. Gdje? Ovdje gore. Bukvalno je toliko dobro zatvoreno da nisam siguran da može gore. Bijaš, bacam bomb, bijaš. Ne, nemoj, pa što bi bacio? Ja prolazim u Humanos. Hvala. Nijemo pokušaj dva.
Mala je droga, hvata brzo kao. Patka, paska, patka. Baca drop baš blizu, Igi. Možemo ga gledat. Evo, gledaj. Ovo, da. Ima da ga paci na ove stopove. Ajmo zonu. A zona je tamo. Ovo kao je loša ideja, nemoj iskočiti ko zove prozor. Jebi ga, to je bila loša ideja. Samo što je popao. Šta je bilo, pederi? Šta ćete naučiti kako se vozi sa polavljenim kolenima? E, smiješ, ne idu za chicken dinner. Ajde, ajde, što da ne, malo smeha nije na odmah. Amo se pare. Ona je harmonik, je ubio prošlo i pretpošlo. Mislim četko se zovu, tako da pojma ne. Ajmo, Hilton, vratim se, vratim. 7 smokova, hej, i mogu. Jedan smog, daj mi još koji smog, baci jedan dva. Evo. E. Nice and steady, nijeca. Eno ga dole, eno ga dole. Dole, dole, široko je. Ovako. 250, bukvalno ide na nas gore. Uđi na ovaj crni kamen iskoristi. A mislim da je, ono, bot. Eno ga, sad ću ovam. Nije bot. Jebao da ti ušao. To si ti ušao, utro si me, pošteno. Ne vidim ga jebao da je. Sledge up. Neko me pronaša i sledge up. A bot neki. Misliš? 100%. Moram rašati u sledge. Uvuci ti. Boga mi. Nisam siguran. Gore iza, gore iza, nisam. Ne mogu ni da vidim to gore iza. O, brate, mili, kako... Koliko je tebi healte, care moje, ostalo sam primao? Ajde, brže. Pa nako to. Uff, nije da moje, ostalo malo. Ajde, ispet samo. Ja ne dam se specat, jebe mi. Nema, 3, 2 na 1 su. Da, zapravo smo šao s autom, dakle opušte. Da, da, šteta ovdje, što ovdje nisu pali. Jebi ga, sprejaš tim sranja. Ajmo ja na ja.
A sve mi drugarice nisu. Zove me Kjelice. Ali tu... Kakav lik, znači noka jednog i čeka sad vremena da ga ovaj digne. A ne, hoće, hoće fair, fair, uspojit će na dva puta. Hoće jedno na jedan. Ajmo se bare, zovem i drugarice, zašto da nije? Sve to što nisu bacili iz PUBG-a, ono novu mapu, ti imaš bukvalno da letiš. Da, znam. Brate moj, ajmo momci malo. Op, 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 op. Bravo, opet noko. Aj sad nemoj, opet izađeš pola sata. Eno ga. Eh, jedan me, jedan igi. A ja ne. Bože, koliko glupli. Pa, dobio ih. Jedan na ovaj, sam. Ako ima čerpi, čerpu ću. Ja tu zbog telefon. Ne mogu se skrinšati da tjer samo inkognito. Kaže, dobrodošli u WordPress, ovaj vaš prvi članak. Zdravo svijete. Je ga u grlu? Pa brojke, to nije loš. Krećemo sa novim sajtićem, onaj dumpil smo danas završili. Dobro je sve, čuo sam se s Danielom. Biće pare sutra. Poslije slike modela. A taj da ne, ovaj drugi Daniel, ona još nije. Ali će postati pare 600, tako da on ne treba im model ovdje. Jebite se ima ne. Jebite se ima ne. Pa šta ješ, gotovo je sve, sam trajam je 2-3 sata da postavim slike, sve je funkcionalno. Više, više treba oko 30 sati, brige, šta ti je? Ne svijem live priče, svašta možda neka... To ti kažem, buba može neko snajkom. Da, može, neko da me stalkuje. Dobro to sad vidim. Imam još dva sajtića da dodam. Imam ovaj sad za dizajn, imam tu MDL i trudno riječi. Sada te ništa ne čujemo, vidio si. Jo, Ličo, ćeš ikad naučit jebote da napraviš ono na sebi, da mutiraš. Baš te ništa ne čujemo, ono, samo napred. Ali ćeš ikad napravi sebi shortcut na F1 da mutiraš. Ne znaš da se javiš na Discord da meni pričaš o zvukovima nešto. A ne zvonim Discord. E sad tebe usro sad, ali isti me ne čuo. Ja ne sumnjam u toj. Kaže, ajmo se pari. Ja, moglo bi se dobro čuvati nešto. Pa, neka paštetica. Ma jo, neki kavijer. Ali kozir. Jebi ga, radim, mnogo radim. A znam. Znaš ti kakaj je to riba, Nico? Je ona sija možda? Sija. Odi u mravi da sija. Jebi ga, brad. Šta je tu smiješno? Jebi ga, brad. A inače, ona sera odzumira na gore, na bavim, svi se smiju kao klijentima, pa... One dvije likuše kake. Gazda će vas uskoro primiti. Ko mi nervirava noga ta, kao robot. Kaže da ne džedžimo ovdje džaba. Ne džedžimo.
selimo ovde otprilike sad i 40 minuta u krugu. Recite mu sve za Miki. Kao kapiram, ne velika nego malo utjeca, što ko posjeti? Jebate, koliko smo usro sad u tranziciji. Može, dođi po njega. Ma nema potrebu. FedEx. FedEx. Daj ti ja šesticu. Baš ekstra lik, ono. Mislim da ne dubimo. Gledaj kad drukara što moja ono muta. Malo skusro, a? Hoćeš, evo ti skup šest. Ajde. Evo ti ovak, hoćeš. Samo da nađem dna što ću da stavim. Evo ti ovde. Hm? Evo ti jem ovde. Kad uđeš u ovaj probaj, kad u... Dobro, biće biće veći roštilj. Sad sam tu ustrovalo. Kako da ne, svaki dan, onako baš često. Ovo je trebao stati u 6, neći, 15. No nema ni spati u evu. Evo ti pancik 3. Koga je sati? Ima NBA igra. Ne, pola 2. Što volim ne spavati, bože, majstor sam za to. Evo sam gladan, ja vam brate sve kopice. Ja ne mogu ustati. Znaš da ne mogu da ustane, na primjer, ispod 5 sati. Bukvalno nemoguća misli. Šta? Pa vam da trebam recimo sad... Da ustanem za 5 sati, ono, sada. Ozbiljno. To bila nemoguća misija. Ma može, druže, kad... Op, op, op. Da ne džudimo. Jebo si mi mater, što je ovo? Da, ja sam htio nešto da naručim, što ti mene kao vidiš, ali ne čuješ. Dobro, nemoj se. Je li vam sveža hrana ovdje? Oho, da ne. Ne znam, ja bi neki roštilj da uzmem, neke lignje. Neke lignje, a? Ajde, ja ću još malo, ajde, ja ću još malo pogledat. Dobro. On ode. On ode. Čuj, kuda, ja ne znam što je on mislio, da će stoji pored njega. Da, pa normalno kad kažeš tamo, da će otići. Neće niko na glavom stajati. Koliko ima u elitu platu? Koliko ima slađan konobar platu? Pa, ima... Ne znam ja sad kak je njegov ugovor, ali kad radi ima 40 maraka dnevno. 20 eur. Radi od 3 do 11. Pa dobro, to je zaista pošteno skroz. Evo ti kad si ga 3 ako ćeš. Hoću. Hoćeš, imaš ranas 3. Dođi vam, dođi do mene. Dođi do mene, lutaj ovo. Onda dođi ovamo. Dođi ovamo, uzmi ranas 3. Dobro, tu onda kompletna trojka, ajmo polako. Eno, dola, ono kuće. Koliko ima mesta, a? Više trojka nego da. Da, da, to si lepo vidio. Idemo baš na kuću. O da, malo userimo. O bože. O slađan je šiša majstor, on nema ništa sa čašama. Jebote, ne mogu da izađem. Više network lag detected. Jel sam tu i dalje? Jesi. Stojiš na ponjivi. A ja sam prišao kući. Ovi se drpaju, ćeš ti, a ideš. A hoću, ali treba malo vremena mi sad da stignem. Mi je dobro zviždi, ali iz kuće ili? Ajmo ovam, iza. Ma idem na ovu zelenu kuću, mislim da je to najbolje.
gdje je drugi čovjek sad to je bitno. Pao je. Kako pao ovaj noka, ovaj bio nokan. Neko je pao. Ima li zeleni metak ga slučajno? Kako da ne? Ma mogu ti ja da 45. A, uzu sam neko 50. Jao, neca, vidim. Uf, dole. Ajmo dalje. Če da popijem sam painkiller? My car. Sve moje ljude što pošteno se trude. Ja, u životu imam sve. Dobro, da će onako ekstra lik. Kola. Ustroj si se majmuni. Negdje u daljenicu se čuo. Opet su krenuo. Evo čovjek. Pravi, trči. Je skure spravo. 260. Hoću, patić. Ajmo zvon gore. Ka 300. Kad poče neka kiša da pada, da jebote da uđem u kladionicu, odiru tike, bacim 10 dinara. Kaže, a ja u džepu imam po jednu prosječnu platu. Sve mi znao se mogu da koga je. Diskvalifikacija si... Eno ga, više ne se punim. Staj kad ga bude lutovo. Jebi ga, ja ga opalio već. Ne. Eno ga napravo, ili ono jebote? Jeste, a nije, ili ono slika. Nuh, jeste, iz kuće ono je tamo. Na 260 po mom. Žutu kacigu, brat, imam. Sreća, pa sam imao kacigu 3. Brate, gledaj, ne znam da li slika, kad ono slika opali. Čekaj, da mi ja sad se ubacujem. Nema više. Ima na lijevoj strani, čuči. Na lijevoj strani, jel? Da. Dobro, a drugi čovjek? Dole, joj, jeba, jeba će me. A šta? Kako nije? Kako nije, levo donji sprat. Eno ga na drugom prozoru, skroz levom prozoru otišu tu. Jedan je gore. Pa to je jedan čovjek, jel? Nije, nisam postao. Šta je bilo, pederi? Neko ih je napao. Čekaj sam da još ja jednom. I ovajka baci drop iznad mi glave. Nema presilje sam. To je ekstra. Ja bukvalno nemam... Evo, levo tebe! Ha? Bot, ali opet tu je, na levoj. Gore su. Ej, možeš pogoditi. Evo, stoji jedan. Mora dok on opali jednom, pa ja on. Dvojica su gore. Pleđa me kod tovari.
Nekoga je ubio drugi jebot. Gdje? Koga? Ovog bote iza leđa, neko je noko drugi, znači doći mi s leđa neko. Moram pobiti. Puše. Puše, neko sam kuću. Ej, gore ili dole? Jebe me ti mamu, gotovo su piču, gore. Jeli? Gore. Zavrni nešto. Na levoj strani, a? Desno, od tebe. Ide moli. Jebem ti bota. Ništa, iskuliraj. Vozi. Čekaj, moli. Hila. Trčaj gore. Desno taj otvor. Idem ja. Let. Ne mene, liče, Hilos, kak nis čuo? Odradio sam kako nisam čuo, odradio je na foru, otišao vamo na prozor, nisam utrčio direktno. Al Hilos, sve ne bilo. E, ima još neko, čuću, ulazi ovdje. Čuješ? Ušao nam u kuću. Čujem. Sedak, ti se kurac. Ima li kacigu tu malo bolje, ali to bolje? Ima. Ne može biti gura. Nova skroz. Rana 3 imamo, uzmem opet što mi je teško. Malo ponoviš. Sve mi zelenih metaka. Ima ovaj ovdje 190. Sve guči. Opa, ispod nas flare, mogli bi to posjetiti. Extended je... Ujte bre majke. Ispod nas, roha. Ajme taman kad dođe drop odavde s ove crne stene, možemo vidjeti. Srbijank... Jesam pukao na Google like. E! Da nisu one kući skroz odegle. Ja ćeš kad... E, ne treba kad si ga 3, tako? Gdje, na krovu? Ma ja, botom ovo. Trebao, imamo... A ko ćeš na ovaj? Da ga ne treba. A ja, šta će. Kažeš ti? Je li nije čovjek? Ma nije, slike. Uf, nije slike. Upali me slika, sunce ti. Evo ga drug. Neko me našao. Dakle me našao, nemam ideje. Neko me pucio sad. Gdje pada ovaj drop? Jel vidiš drop? No da. Sada sam uzim malo metaka za snajper. Jo, kako će lepo paziti. Neće lepo paziti. Ovo je daleko. Vidim ga da nam mogu, ali nisam efektivan. Ajmo zoni. O koji će okuraš? Što? Pošto znam, interesantnije mi se šipam nego da trčim kad zoni moj. Eno ga. U dropa. Gleda u mene. Pogođen. Ajmo u kuću ispu probati. Još jedan kod njega. Dobro. Mani. Mani, ona kuća prazna doma. Ej, na medicu malo šibaj, baš mi smo ovog ljusno. Ajmo se pare. Ima jedan gili. A jebi ga, normalno. Ja ne znam šta je funkcija tog gili, kao ne vidiš. Kao uklopiš. A uklop, a druže, ko od nas sjedi u travi, s njih. Ajde ti gore, ja ću ovom. Jebi ga, nemam prozir na ovu stranu. Bukvalno to je bi. Prišli su mi nijeco. Na seri? Jesu. Čekaj. Ne, nemoj sa ići mene ovom.
Ja sam legao ko pičica kraj zida. Dobar, onda govori gdje su. Kako, brate, znao da sam ovdje nigdje veze. Kako? A, da, baš. Kao, daj da proveri mogu kuće prvo. Gdje, da otvori live, molim te. Live? Nije mi jasno. Imam 4%, ovaj se gasi na 2. Ti nazad, 30 sekundi. Ne možeš. Čekaj mi. Mislim da stižem tako. Kad sam ja legao. Na koliko da vratim? A id nazad 3-4 sekundi, kada ležim? Ja legao kraj ovog i on znači dolazi, dolazi, dolazi. Čekaj, evo, mi pridu. Znači, mi... Vratit ću ga minus, nema. Nema, nema, mi, mi, vrat na minus... 40. Minus 1 baš sam stavio. E, može. E vidiš, ja legu ovdje. Iza zida tog. I razumiješ, niko to ne provjerao že prođeš kretan. A ovaj lik je baš to prvo provjerio. Vidio? On se okrenu. Ispišao. Još jedan. I to je to. Pa ja nisam ni bio. I šta si radio tamo, Nica? Pa ja nisam i bio. Pa nisam i bio. Sve moje ljude što pišteno su prvice. Podaju ne puze da bi potpili ga. Šta je... Kakva je Srbija prima glup? Kaže, klizanje Maksimovića za suze. Zove mi drugarica. Very good recoil. Ostao sam tel da se puni. Dinim to želim sam. Sam. Pa ja nisam ni bio. Kako je bilo neco final malo prije? Super! Koliko si, šta si radio? Pa ja nisam ni bio. Malo sam pali ranije. Korona ba. Metni masku na nos. Dakle to? Iz Negojba, iz jedanog malog. Ne. A ona je na sve njenta, ne gledaj meni njenta vizom šupci. Neki je rekao. Mate, jebe. Metni masku na nos. Najko bosanski ono. Svaka čast ti rekao. Ali način je.
to bosanaca što nema slova č, neki sve je č. A... To jest ne, ne imaju dž, neki dž, rođo. A č, znam da imaju dž. A džes, džes, džes je rođo. Džes, ma džes, da, da, dž, dž. Rođo. Šta je još, to su, nešto su mi naručivali za šiše i zenci. Da, čupor, kad piše čupor, druže, nije čupje, čup je, bote. Čupi, bre. Čupi, da, to nije bre obi... Nije to bre običan fića, nisi. Fića, pesta, sam nije kaže cijelo, nego delić po delić. Jao, bože, M24 i skup četvorki, jedan drugi. Ah, to mi radi. Ako to nije znak, ja ne znam šta je. Ovo da neće, želim tvoje znanje. Iskoristi moj man. Mi će svašta igre, samo uživaj. Daj naruč i mi piće. Kada imaš ispite? Ja mislim da ću... Da ću preskočiti ovaj rok, sad imam rok sljedeću sedmicu. Ali ja nisam ni učio. Tako da... I imam onda... Ovaj... 26. To je poslednji rok, jel? Da, da, baš ono zadnji, zadnji rok. A koliko ti fali za uslov? Imam uslov sada, fali mi dva za maks. Ok. Al ne smijem, imam... Supresor i chickpad. Imam obveza sniper. Onda basta. Fora je što ja moram imat sve očištine zbog stipendije. Ajde. Inače će biti malo raskid ugovor. Biće, pa ja nisam ni bio. Kaže, kako je bilo na ispitu? Pa ja nisam ni bio. Evo ti tora, tri, uživaj. Daj mi, pancir, nemam nijedan. Nemam, ja uzim sad ketchup. Bio kec, rekao neću. Jesi uzeo? Aha, korona ba. Na šankeru, neće vas budi idu. Gle, trago, guma. Ja, bože, uništi. Ne može, ništa. Uništi sad najgledaniji kanal. Ne može, ništa. Ja, tu smo kao u zoni. Uj. A što ti prođe kacigu 3 malo prije od nisi skonto? To je moguće. Treba mi scope 6, vel se malo četvori. Scope 6, ja sam našao jednu. Imam četvorku, ali to već imaš. Uj. Hvala ti se pitu hvala. Za kompom sam znači od 12 do 3 i od 7 do, et, do 12 sam radio. Sve a šta si radio? Svašta. Op, ovdje mi ima mahina. Moram sad otići na WordPress u Palto, onaj under construction mode. Da, da se zna bre. Da se zna bre da niče sajt jedan veliki. Kako nije za zezanje? Znači, fora ikad mi je... Zatvorim sajt na 5 dana, stavim under construction, coming soon. A ne uradim ništa, ne uradim ništa, i usim 50.
Kaže, šta je, rekao, Google SEO. Jebi ga, radi. Radim, jebi ga, mogu radi. Jebi ga. Ili imaš munda ili ješ u školu? Da, da. E, na primjer, ide na fakultet. Sad se učistim, sad neki isti gdje. Kad si ti rekao da... Jesi bio terapija u nas? Jesu. I šta ti kažu, koliko ćeš trebaš ići? Dve nedelje. Posle toga će vidjeti šta kao. Neće se baš raspucati. Gore iznad negdje ima neko. Kako da ne? Reki, ti si najpono uvatio šturu. Ja lutam dole. Brate, ono moje. Jebem ti mater. Se za preglede, Brigi. Zove mi, Garicinicu. Ako ćete mu sve za pregled. Sve za pregled. 10 majt. Minimum 10. Nemoj sam glavu da ti, jel imam pancir jedana kad si mi tri. Ne, ne. Jel. Kada ste u bombu, u čvan gura. Oj, vamo. Ujemo to skinem, ne. Ovdje sad po svoj kad si u tri, jer sad je još neko dole. Dobre. Sve moje ljute. O Bože. Aj, meni malo po tole. Ništa, ja ću. Kad se bot javi da dolazi. Opali, zato je to. Mr. Shark. Njegova ekscelencija 5. Jebote, trebam pancir 2. Zar nema ovdje u ovoj kući, ima negdje ovaj? Njegova ekscelencija 5. Ja nisam gledao. Ovdje ne. Jedino gore prove. Njegova ekscelencija 5. Jel imaš ti supresor, imaš? Pa prcam, šajk. Da. No. Njegova
dalje ne ide. Amo se pare, zovem i drugarice, sa što da ne, a ne volim. Amo. Otkud ti da ozeš s jednom promjenom u... A gdje idemo? Bilo bi. Hm? Bilo bi. Ovdje negdje, a? Opa. Pazi, imaš kamelje, pa mlad postavljam. Da, da, mi je mi oštećen sad auto, pa ne može ništa. Baš gledeš. Malo mu ga dam. Uf, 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 i ovaj sad ruski rulet, gledaj sad ovo. Joj, nisam li najbolji vozač koji postoji? Da. Da, da. Joj. Sad neće tići od gene. Kakva mašina. Kakav vozač. Jebote debila. Kakav drifter. Neka završi sa... Opa, op, kao krizi, kao... I gore kao... Nemo, dalje nema od ovoga, razumeš, vozio sam kao zmaj. Izađimo, momci. Šta? Jesi rekao izađimo, momci? Pa nego šta? Koji ste išao, blizi sme. Šta si? Ujeć. Čovjek. Sam sebe ispersira. A ne, ne, ovo mi je kao iz trećeg lica, kao ovim igračima, razumeš? A, ti kao... Ej, vidi ovo. No, ne, pravci. Jer nisam ja, ovo smo mi, a to smo ti, razumeš? Sad si ušao u seriju. Jes, koliko je sad, ti sam... Ti je bilo, imaš ono seriju, posle tri si ono baš počeš... Ovo sam da je, ali nije daleko ni sad, razumeš, pošto ti mora da ideš, pa sam malo ubrzo. Ma mogu ja biti, nica, nije problem. Kad je ovako dobra komedija, evo te imam... Pa onda ostani za Boga. Imam skup chat, to je mene. Eto, jes malo. Ajmo se pare. Lepite se manekeni. Gledam se nicu. Šta predlažiš? E, to bi ja dobro špatio. Da, da idem kavijar, da idem neki biftek. Možda neke paštetice. Pa sve su šanse da će geta da puhne. Neke previstek možda. Neke pekabeske. Imam 3-3-3. Jel ti što imam lopatu ovdje na krovu, zato sam tako dobro vozio. A šteta. Nemoj igri, nemoj! Jao bože lika, treba će nam taj auto. Moša majmun. A, čutiš? Bacio ti same sebi smovu. Ja mislio... Ja gledam rekao kako ti krva rekao druže. Plava krv. Aj, ja prema tebi gati. Čiga, lik što nam je ušao u kuću, jao, kako ćeš dobiti sad batine. Kidaj tog role. Čiga, igi bre. Potaj ga, mamu mu je. Sada popaj ga. Nego, popaj sluši. Igi, voliš našu djecu? Kako da ne? Da, to nije bitno. Kaže, ti pratiš futbol? Opa, kaže, prati. Dobro, nije to nije bitno. Jer ti kaže, trebaš neke pare za to. On ne... E, vidiš, to je bitno. E, tu je prelazno.
On naš popa zato što njega normalno ne možeš planati. A barande, barande je vrh, to je. Baranda, jevi ga. Mala i druga. Želim neku kucu. Ja želim neki skup. To ti nije loš isto. Koji ti imaš? Četnicu vam. Da je bilo pedri. Kaže, šta ti taj piješ? Ajmo da ode, molim te. Konmar, da li si pivo? Stari dva piva. Čekaj ti moj pivo. Kaže, ej, Konmar, izvini, da li si bilo koje, samo da bude srpsko. Da. Kaže, krvavo ti, nedelju četiri. Evo ti pivo, evo ti pivo, uzmi moje pivo. Jo, brate, to mi je poznato, evo mora, kaže, pikac, mora, mora, šta šta, koja pora, a? Rekao sam joj... Ha? Kaže... Rekao sam, hvala za piće, vidimo se posle... A opušti se. A ne, a pušti to. Opušti to. Evo je bilo ko ramenima, a pušti, a pušti to. A ne, da prebacuje na ramena, gleda, ne bacuje na uši. Sprema se onaj mod da nabada. Ajde, daj pare. Sve su mi, zašto mi ne vjerujem? Ajde, ajde. Kaže, ti znaš da je kraj kontroli 6.5, a mi slučajno radim za... Nemoj mi ideje. Tu uzde priča, znaš da sam nema. Ajde, padi pare. Kaže, nema ništa. Sve će mu te odmah da te bije. Ma nemoj te da molim. Oće, oće. Moli me vrati. Mora malo. Kukaj imaš kilo? I čučimo ovde već pola sata, niko najviše nije. Ma to bi će uskoro prići. Gdje je centar ovdje za ovu? Nisam ga centar. Majmo centar, pijeh i ostav. Ostavite krš. Evo krš i... Znači malo patrometa, ovdje bombu između njih dvojice s oba digu. Ne, okej. Okay. Vidiš što su lepo medinanije. Da, to sam nije vidio. Nego, popo slušaj. Ja sam zalužen, ti mi upravo govorio full slubu barana sa opštinom da si ti izabran za novog trenera. Kaže, baš vaš... Ima, ima, ima. Kaže, to sam ja. Ti sam, da. A on baš rekao, daj, hvala mi sreće, znaš kako ti sam. Četiri čovjeka, ne, tri čovjeka možeš imati najmanje za upravni odbor. Da mogu izabran, moraš imati da bilo šta registru prijavio. A on sam, kaže, kako ti sam, lepo. A lepo je mi. Mi to je koji tu nepravda. Hoćemo ostati na drveću ili ono kuću otići? Šta? Hoćemo ostati ovdje na čukama, da ćemo ono kuću uzeti. Ujebno, nego nije kuća, ono. Baš lepo da ovdje me slatiš. Ma kuće, kuća, neće. Dobro, Igi. Kad se zove nas manji, end drop, to je to. Vrati ga, ver, mamu ujebe. Drago, kupaj kako je. Ništa skup, četvork. Fuck man. Evo je osmica. Pobjedio sam iz chicken. Ali ako ne uzmeš chicken, razočarat ću. Chicken bre, nisu. A ti čuvaš li ti u srpi? Ja bukvalno čuvam sve strane. Ja, kakav mentalne... A, usruo sam te malo sada. Stojiš, majmune.
Samo pitaš se malo. Da, ne, Andri, lige mi je. Sliče, ne, Bože. A ne može, ne može. Če, može? Daj, aj za mnom, da te preskočim kao. Ajde, seri me. To jest, ne, viš ovo, prođem te kao... Prođem te... Ja tebi i ti me preskočiš u tom popoku. A, tu treba biti ono savršeno. Ja kao odem gore, bukvalno ne znam gdje sam. Drugarice, ko ste se bre, ja malo popijem ovo, thank you. Idem šaku proti bolu. Izmislila se. Izmislila se. Super! Sami si ono, usru te roditelji kao ne ideš. Usru te roditelji, nisi, da li da ideš? A tebe intervjuše. Ideš za srebrno jezero. Gore negdje. Boli nas kurac, nisam stegao se kopičke. Bole, maske. Jo, kako će slatko jest kavijar posle, kavijar! Šalim se, pošteta. Žela poštedica. Umorna sam, umorna. Niša point. Neka nam prilazi. Aha, dobio metak. Mali, više ne zna. Ako ti je tri... Ne treba. E, ima pet ova kuća. Ajmo. Nica, čovjek nam trči steđa, kreni se. Dobro, to se nije vidio. Ja ti klera hoćeš. Da, to je bilo. U fledu iskoristili i gađa me. Za close range ovo. Ovo čapica zavrne. Gazi će vas uskoro primiti. Ne bi ono veća kaore. Ladan drop power krenuo se. Češ brane to gledat. Letajne žmuri. Češ brane to gledat. Letajne žmiri, ne žmiri. Mislim da je bot na kraju, je bio šo, opo je broj na...
Imam ja flair, aj flairom upalim buta. Ajde flair, o, ubij ga flairom. Aj ti da vidim, da ja snimim, pošto ja snimim. Aj, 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 aj. To mi daj. Aj, prvo ti uzim pušku, pa možda je pravi, ko zna. A onda, ako ne, da ću malo izdriblat. Malo torbice za kraj večer. Aj, molim te da bude bot. Taka čast direktoru, no... Sada nije ušte kode da imamo moj jedan. Nije. Tim kroz jedan. Ovo je hangar. A polako, sljedeće zone će morati sjeti. Ja opet pristupam ono max. Neću da propackam chicken. Ušta nešto bar pati kad uzem. Čekaj liče, nemoj tako. Flare zvoni. E, no, kući, ovo je od... Bot je. Previše, mislim, ovo je malo... Jeste bot. E, sad neki. Evo ga, evo ga, evo. Ide, evo, vi ste. Idemo unutra, ušli u hangar. E, ga u čošku, desno, uđu u hangar. Desno, eto je. Evo ga. Što? Evo ga, evo ga, evo ga, ja. A? Samo se odbilo od njega, pogodilo ga i vratilo, evo ovdje pao flair. A da... Od njega i... De uđenja, de, ima na YouTube uđenja, koji rikošet. Ne mogu, imam 3%. Ne, pa možeš preko kompa. E da, hoću. Jel se snimilo to? Jest. Bukvalno samo se odbio od njega. Baš bi bilo kada da možda ubiješ. Meat Buster, jel razbili smo meat? A, da. Iskreno sad jedan da razočaram da spavam. Malo, sam se usro. Kad si ti rekao, molim vas, izađite. A? Kad su ti, aj zašto za auto, kažeš ti, molim vas, izađite. Koji? Aj, evo te, koji bulko mi ide. Vratim jedna minut. Evo ga, evo ga. Minus 1.12. Ide, evo, bitno. Ego, čoši, desno, pozruči pa ga. Desno, desno. Pa da, odbila se njega, odbila se. Još pa ono, idem. Gospodin Pope.